Ne brini se. U 1. Petrovoj poslanici u 5. poglavlju u 7. stihu piše: sve svoje brige prebacite na njega jer se on brine za vas. Ovo su dani kada razne brige okupiraju naš um i naše misli. Razni glasovi nas uznemiravaju i donose brigu u naša srca. Dok smo izolovani jedni od drugih, preplavljuju nas negativne informacije zbog kojih osjećamo strah, neizvesnost, nesigurnost i brigu. Bog te poziva da mu predaš svoje brige i zato osloni se na Gospoda. Veruj Gospodu. Neka Gospod bude tvoj oslonac i snaga. Bog je sposoban da te sačuva u ovom vremenu. On uzima tvoje brige i donosi mir. Mir koji prevazilazi svaki um i taj mir čuva naše srca u Hristu Isusu. Gospod je blizu. Samo je Bog sposoban da te oslobodi od tvojih briga i dati mir. On je izvor mira. Stoj na njegovim obećanjima. U 91. psalmu piše: pašće pored tebe 1000 i 10.000 sa desne strane tebi, a tebe se neće dotaći. On je tvoj štit i tvoja zaštita, on je tvoj zaklon. Ne brini se, već smiri svoje srce i svoj um u njegovoj prisutnosti. Budi u miru i ne brini, jer se Bog brine za tebe. Ne plašite se. Ovo zvuči kao vrlo smela izjava za vreme u kojem živimo. Jedan od načina da pobegnemo od straha jeste humor. I zato što društvene mreže, poruke na telefonima preplavljene šalama, čak kratkim videoklipovima i raznim porukama da nas poraspolože. Humor je dobar, ali humor te ne može osloboditi straha. Da bi stvarno pobedio strah, treba da poslušaš onoga ko je rekao da se ne plašiš. Isus je u Jovanovom evanđelju u 14. poglavlju u 1. stihu rekao: ne plašite se. U Boga verujte i u mene verujte. Da bi stvarno pobedio strah, potreban ti je Isus. Potrebna ti je potpuna vera u njega. Kako da više veruješ u Isusa? Tako što ćeš više čitati Božju reč, više se moliti i svoje misli usmeriti ka njemu. On može u potpunosti da te oslobodi straha. Nemoj se brinuti, nemoj se plašiti. Veruj u Boga i veruj u Isusa. Moli se. U poslanici Rimljanima 12:12 Sveti apostol Pavle nam kaže ovako: u nadi budete radosni, u nevolji strpljivi, u molitvi istrajni. Koliko smo mi istrajni u molitvi? Kada se ovako nešto dešava, vidimo koliko smo mi slabi i nemoćni. Možda smo i preplašeni, ali kao hrišćani nemamo razloga da se plašimo, već vidimo priliku da rastemo u discipline molitve i zajedništva sa Bogom. Isus se suočavao sa raznim teškoćama. On se molio i primao je ohrabrenje kroz redovnu komunikaciju sa Bogom. Kad je Pavle bio u zatvoru, nije se žalio, nego koristio prilike da se moli za druge, da piše pisma u cilju širenja evanđelja i da bude zahvalan Bogu za sve što je primio kroz zajedništvo sa njim. On je uvideo da kad je najslabiji, tad je zapravo najjači u Hristu. I zato, braćo i sestra, ovo je prilike da slavimo Boga u molitvi, da se molimo za naše vođe, porodice, prijatelje, sugrađane, kao i za čitav svet. Kada mu je bio najteži, Isus se molio, Pavle se molio. Ovo je prava prilike da se moliš i ti. Budi strpljiv. U knjizi Propovednika 7:8 čitamo: bolji je kraj stvari nego njen početak. Bolja je strpljivost od oholosti. Biblija nas ohrabruje i uči da u suočavanju sa teškim okolnostima budemo strpljivi, da se uzdamo u Boga i da verujemo da trenutna teškoća može imati bolji ishod nego što ga mi sada vidimo u stanju u kojem jesmo. U teškim okolnostima neizvesnost i strah mogu da budu faktor uticaja na to kako gledamo na konačni ishod. Ako uopšte možemo i da vidimo konačni ishod usred parališućeg dejstva straha i osjećaja teskobe. Mi tada počinjemo da razrađujemo naše scenarije i oni su uglavnom nepovoljni. Propovednik nas usmerava na ispravan tok razmišljanja o teškim okolnostima.
On kaže, odbaci oholost, odnosno tvoj scenarij, jer jedino Bog zna kako će u datim okolnostima raditi za tvoje dobro. Zato se strpljivo i u veri pouzdaju u njegovo obećanje da će dati bolji ishod nego što ti misliš. Strah zameni verom, beznađe nadom, budi strpljiv i očekuj bolji kraj koga režira Bog koji te voli. Raduj se, radujte se. To su bile reči apostola Pavla koji je bio u izolaciji u rimskom zatvoru, a ipak je imao snagu i on lično da se raduje i da hrabri crkvu i hrišćane da se raduju. Uprkos njegove patnje, uprkos lošim okolnostima u koji se on nalazio, uprkos neizvesne budućnosti koja je bila pred njim, a on je imao snagu da se raduje i hrabrio je druge da se raduje. Upravo je crpio tu radost iz svog ličnog odnosa sa Bogom. Tako da u ovim teškim vremenima, braćo i sestre, dragi prijatelji, crpimo našu duhovnu snagu iz našeg odnosa sa Bogom i izaberimo da se radujemo, jer imamo toliko razloga zašto treba da se radujemo. I neka reči apostola Pavla iz poslanice Rimljanima u 15. pogledu kaže: Bog svake nade da nas ispuni radošću i mirom kroz veru u našeg Gospoda Isusa Hrista. Zato nemoj da se plašiš, nemoj da brineš, moli se, ali se i raduj.